Nisam ni gladan te da spojem. Nemoj da praviš, neću da jedem. Ja kada mi čuvaš? Ja neću da jedem. Neću da jedem, Luna, nisam gladan. A pravi, brate, ja neću da jedem, brate. Pa dobro, ne možeš. A pravi, kukoć, ja ste da pojem i jedan, dva da se zastavim. Neću, nisam ja, gladan uopšte. Jebote život, šta praviš tu večetu pompu oko nečega gde nije... Luna! Kako me nervira, brate, ja treba da crtam nekom ovde, šta? Piše. Da treba ti crtam, brate. Da treba ti crtam, da neću da jedem. Ja neću da jedem. Šta? Nemoj da praviš ništa, neću da jedem, nisam gladan, teo se pojedem, jedan se zasladim. Pa što nisi uzeo da jedan ako si teo samo jedan? Što nisi uzeo i sanira? Še praviš pomku, gdje ne jedan? Pa mi te kurasiš i sebe i sve. Molim te, kad napreš, daj njemu dva da pojede.